I 10 bere ljudi, evo nas po novom klipu, ja sam Iza Hade. Danas ćemo da odgovaramo na vaša pitanja. Da, ima ih 9 pitanja. Vidite ga 10. Na ovom papiru ima 8. Ovo moj drugar nije napisao, ali mi sad rekao. To je 2 drugara. Pa ćemo da odgovorimo na njihova pitanja. Prvo pitanje je od Playboy PvP, da li ćeš snimati Full Draft Simulator? Može plus. Prvo da te pozdravim, znam ko si, Ognjen Pavlović. Pozdrav za njega, sad ću da odgovorim na pitanje, snimaću to, jer ovako dobro, onako sviđa mi se, otvaramo pekove, sklapljamo timove, full draftove radimo i svašta. Volim to da radim i snimaću. Drugo pitanje je od Dragoslava Romića. Zbog čega si počeo da snimaš? Pa počeo sam da snimam zato čisto onako iz zabave, vidio sam ovako od drugih youtubera, pa možda ja nešto uspem na mom kanalu, pa vidjet ćemo. Treće pitanje je od Miloša Paunovića. Da li ćeš snimati Crossbar Challenge ili ti ga Football Challenge? Ili Football Challenge? Pa da, hoću, snimat ću Crossbar Challenge. Sad ne znam kada, možda sledeće nedelje, vidjet ću još. Ali da znate da ću da snimam. I pozdrav za njega, da nije napisao, ali ja ću za svakog da stavim pozdrav za njega. Četvrto pitanje je od Ognjena Romića, od mog brata. Koji ti je cilj na ovom kanalu? Pa cilj mi je da dostignem do 1000 suba, pa da li ćemo da vidimo. Iskreno voleo bi da imam 1000 subscribera, čak i 500 mi je jako ekstra. Znači voleo bi da imam više od 200 suba, znači to bi bilo baš ekstra. Mislim za mene. Peto pitanje je od Nikole Uroša. Da li ćeš snimati Nemoj biti taj lik i tvoje kolekcije? Pa Nemoj biti taj lik ću da snimam, sad ne znam tačno kada, ali ću da snimam već moje kolekcije, vidjet ću možda, nešto ćemo snimati još, možda moja kolekcija, ne znam, vidjet ćemo šta ćemo snimati. Ja mislim da ćemo sve to da snimamo. Šesto pitanje je od Milana Cvetković. Ko imaš auto? Veoma interesantno pitanje. Ja imam auto, kako se zove, Renault Laguna. I ovo bi bila 3. godine, valjda izašla. Uglavnom, kako ga moj ker, vadi kući. Inače, daj. Inače je bilo pitanje da li će, od Aleksandra je bilo pitanje da li ćeš snimati, da li imaš nekog kućnog ljubimca i da li će s tobom da on bude u klipu. Čekajte ljudi, ne vidite ga vi, možda sad vidite, nisam siguran. Valjda vidite, ovdje kucim. Vidite. Gdje će? Morat ću da ga uhvatim, kad uhvatim ga vidjet ćete ga. Vidimo se kasnije. Ljudi, ne vredi, uhvatio sam ga, evo sad sam ovdje sebi, on je pobegao, ne vredi, nije bitno. Ali pitanje je bilo od Aleksandra, da li ćeš imati svoje životinje ili tako nešto. Evo, pokušao sam, ali ne može. 8. pitanje je od Menila, da li imaš devojku ili simpatiju, ako imaš kaži. Ljudi, ja nemam, da imam stvarno bi mi rekao, ja kad sam bio mali, ja sam to govorio stvarno. Sada, i da imam, možda bi rekao, možda nemam. Možda bi mi rekao, možda i ne bi. Tako dakle, nemam da bi. Idemo na 10. pitanje, 9. pitanje je od Nikole Litića.
Prošlo pitanje je bilo od Menila. Ovo pitanje je od Nikole Litica. Koje igrice ćeš da snimaš? Ljudi, ako dobijem novi kompjuter i FIFA 16 i GTA 5, ako ne dobijem novi kompjuter, možda još ove i još Minecraft. I ljudi, zadnje pitanje je jedan od najboljih. Ja znam da neću da budem u ovom klipu, a ako budem, znam da neću da budem. To je napisao Stefan. Evo Stefan, ispunila ti se želja, pa si u ovom klipu. I rekao je pozdrav za tebe. To je pozdravljamo u klipu. Pozdravljam Stefana. Ljudi, to bi bilo to za ovaj klip. Nadam se da vam se svideo. Ako jeste, lajkajte, širite i subscribe se na moj kanal. Eno mi kakije, sad ću da govorim. Idemo da govorimo. Kutim! A beži neće. Kao da zna da ću da snimam. Da ja snimam. Ljudi, to bi bilo to za ovaj klip. Nadam se da vas video. Ako jeste, lajkajte, šerujte i subscribe se na moj kanal. Adios amigos. Ćao.